možemo da uradimo za osobe sa invaliditetom i kako možda svako od nas može da im pomogne. I ovog petka o ovoj temi razgovaramo večeras, tako da ostanite sa nama. Počinje još jedna emisija Jednakost za sve. Sa nama u studiju večeras Tijana Đorđević-Ilić, član gradskog veća, resorno zadužena za socijalna pitanja. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Da krenemo od toga, dakle, grad je zaista puno uradio u poslednje vreme za osobe sa invaliditetom i za sva njihova udruženja. Da krenemo od toga, koliko udruženja osoba sa invaliditetom imamo registrovanih u Nišu? Ovako, 17 je udruženja osoba sa invaliditetom koje se finansiraju iz budžeta grada. Grad je izdvajao u prošloj godini 13 miliona i 400 za finansiranje njihovih projektnih aktivnosti. Što se tiče budžeta za narednu godinu, budžet za udruženje osoba sa invaliditetom ostaje isti, neće se menjati, iako će budžet biti sigurno manji za mnoge druge usluge i aktivnosti. Što se tiče udruženja osoba sa invaliditetom, bit će 13 miliona i 400 koliko, jer nismo imali mogućnost da povećamo, ali nećemo smanjivati. Koji su problemi najčešći kod finansiranja udruženja i ostalih saveza osoba sa invaliditetom? Što se tiče problema, postoji mogućnost da ih je bilo u prošloj godini oko utrošaka sredstava, namenskog, nenamenskog. O tome se mnogo govorilo i u medijima i govorilo se od strane uprave, udruženja, predstavnika udruženja osoba sa invaliditetom. U ovoj godini je malo drugačije. Uprava je odgovornije možda, ne kažem da nije odgovorna bila u proteklim godinama i u prošloj godini, ali ove godine je odgovornije pristupila i što se tiče pravdanja sredstava, udruženjima je dat nalog za kvartalni period da opravdaju prvo sredstva za prvi kvartalni period, nakon pravdanja sredstava da podnesu zahtev za uplatu za novi kvartalni period. To su udruženja učinila. Mi imamo koordinatora u upravi koji koordinira sa udruženjima. Zamolila bih i upravu i koordinatora da ovih dana privedu kraju što se tiče pravdanja sredstava udruženja i predstavnika udruženja i krenemo sa uplatom kako se ne bi desilo da kao u prošloj godini uplata sredstava bude 3. decembra, a pravdanje mora biti do kraja godine. Samo da razjasnimo još jednom, dakle, na koji način se finansiraju udruženja? Radi se o projektima koji oni pišu ili kako? Po pravilniku postoje projektne aktivnosti, podnose se zahtevi na početku godine i to bih isto sada apelovala i na udruženja i na upravu da krajem godine krenu sa pripremom projektnih aktivnosti i krenu sa pripremom zahteva kako bi krenuli ugovori od januara meseca, kako ne bi izgubili onaj jedan mesec o kome se isto mnogo govorilo, jer recimo za personalnu asistenciju govorilo se o 11 meseci, a nemaju personalne asistente u januaru. I onda postoje taj vakum. Da, tako je. I da se ne bi i to desilo ove godine, odnosno naredne godine, apelovala bih da svi budemo malo ažurniji što se tiče tih samih zahteva i tog samog protokola i ovih pravnih formi. Gosti emisije Jednako za sve bili su mnogi predstavnici udruženja i ono što su oni istakli jeste da ste vi posećivali udruženje, da ste razgovarali i sa članovima i sa predstavnicima udruženja i da im je to dosta značilo. Kakvo ste stanje vi zatekli tamo? Ovako, na početku sam izrazila želju da pre svega upoznam predstavnike udruženja. To sam i učinila. Prva sednica saveta se desila, saveta za rad osoba sa invaliditetom. To je inicijalno telo gradonačelnika gde smo mi naravno prepoznali kao veoma bitno i konstituisali smo savet 8. septembra ove godine. I nakon toga dogovorili smo se sa predsednikom saveta i kažem, ponovo moja želja je bila da upoznam i članove udruženja,
i onda je krenuo taj neki novi oblik saradnje, poseta udruženjima, što je meni mnogo bilo drago. Ja sam stekla dosta prijatelja, družila se sa njima. Nije to bila na početku jedina poseta. Ja sam nakon toga obilazila ponovo, posjećivala njihove jubileje i drago mi je jednostavno da sam upoznala mnogo drage ljude, posebne ljude za mene. Evo, skoro je bio jubilej 40 godina distrofičara, gde sam upoznala mlade ljude, toliko talentovane za slikarstvo, za poeziju. Ovom prilikom bih pozdravila sve one, oni će se sami prepoznati. Posebno bih pozdravila Anu, mladu devojku koja piše, koja boluje od retkih bolesti, a koja je toliko snažna i toliko ima volje za životom, da jednostavno kad to vidite, prosto ne možete ostati ravnodušni. Da podsjetimo gledalce, 533255, ukoliko imate neko pitanje za našu gošću, linije su otvorene od samog početka emisije. Rekli ste da ste posjetili udruženje, da ste upoznali ljude. Koje su najčešći problemi koji postoje u udruženjima? Da pričamo prvo o tim stvarima, pa ćemo onda da navedemo one lepe, pošto ima i puno lepih stvari, način na koji se oni organizuju sve, ali da krenemo od toga, dakle, koji su najčešći problemi? Pa ovako, mnogo je problema. Lepih stvari, naravno da, koliko mogu biti lepe, ali jednostavno tako je. Bog je nekako odredio da tako mora biti i da ta udruženja postoje, nažalost. Ali problemi su pre svega njihovi vezani za same objekte, poslovne prostore u kojima ta udruženja jednostavno žive. To je njihov život. Udruženje gluvih i nagluvih, recimo, ima poslovni prostor gde je isključeno trajno su isključeni sa toplane. Znači, nisu bili u mogućnosti da plate i oni su trajno isključeni. Oni, recimo, za ovaj zimski period nemaju gde da provedu svoje trenutke i jednostavno, kao što sam malo pre rekla, da žive. Ja sam pokušavala da stupim u kontakt sa svim ljudima koji su zaduženi za grejanje, ali jednostavno po zakonu svi mi smo, ja sam pravnik pa znam da jednostavno šta je u okvirima zakona i prosto ne postoji mogućnost da se desi drugačije i mimo zakona. Ali jednostavno, eto, to su njihovi problemi vezano za kiriju, visoke su im kirije za te poslovne prostore. Sve uprave sam animirala, svim upravama sam podnela zahtev da pomognu i da daju svoj doprinos, aktivno učešće, kako bi jednostavno svi zajedno doveli do situacije da tim ljudima i da tim udruženjima bude bolje. Evo, recimo, možda ukoliko neko sluša i možda želi da pomogne udruženju gluvih i nagluvih, da li postoji način, na koji način oni mogu da dobiju to grejanje, ide zima, hladni dani? Obično iz udruženja kažu da je to nekako njihova druga kuća i da je to mesto gde se oni druže, gde razgovaraju, gde su, ono što je najbitnije, svi jednaki, svi potpuno isti. Svi jednaki, svi potpuno isti, tako je. Pa na sreću postoje ljudi koji stvarno izraze dobru volju i želju da pomognu. Recimo, ono što smo mi uradili, to je nešto mnogo, mnogo sitno, prosto nije vredno možda pomena, ali smo želili na neki način da im kupimo neku grejalicu, da jednostavno im nabavimo neki radijator. Pa eto, javio se i jedan čovek koji je profesor na fakultetu, koji je svoju grejalicu poklonio, ali to je stvarno malo, možda nije vredno, kažem, pomena, ali ipak postoje ljudi koji stvarno žele da pomognu koliko su u mogućnosti, ali ja bih i ovom prilikom, evo, hvala na pozivu, da mogu da apelujem i da pozovem ljude dobre volje da, eto, daju svoj doprinos kako bi, recimo, ta udruženja mogla da
jednostavno prežive, žive. Imaju oni dovoljno sredstava iz budžeta, ali recimo njima treba više. Treba više, a to više nije mnogo više. To više je, recimo, saniranje nekih mokrih čvorova ili, recimo, krova. Eto, ukazala bih isto na upravu za imovinu da smo sada u nekim pregovorima i u saradnji sa načelnikom da nekako donesemo odluku da smanjimo jednostavno zakupninu tih poslovnih prostora kako bi mi na taj način olakšali i ovaj sredstva koja su recimo bila namenjena za to preusmere za svoje članstvo. Znači, sve činimo kroz međusektorsko delovanje, kroz delovanje svih relevantnih uprava da učinimo njima život bolji. Ono što je činjenica je da se oni sami organizuju, da sami prave akcije. Poslednju akciju koju smo videli, onako veću, bila je Uklonimo barijere koje je organizovalo udruženje Dragana Rodić i vi ste bili tamo. Šta mislite, šta takve akcije znače za udruženje? Grad im daje podršku, vi ste bili zajedno sa gradonačelnikom tamo. Da, grad daje podršku stvarno. Mi smo učestvovali i bili i posjećivali sve akcije koje su oni imali, evo, za ovaj period od 3,5 meseca. Gradonačelnik učestvuje u svim akcijama, podržava maksimalno sve njihove akcije i smatram da ove ovakve akcije treba da postoje u kontinuitetu kako bi, recimo, kroz ta neka među sektorska delovanja, kroz ta neka, kako bih rekla, druženja, oni izašli iz te neke socijalne isključenosti, a znamo da ta socijalna isključenost jednostavno ih dovodi do nekog položaja gde nije dobro za samu psihu tih osoba sa invaliditetom. I oni žele da budu vredni pomena, oni žele da naravno budu jednaki i što jesu, naravno, ne postoje barijere. Barijere, kao što je gradonačelnik govorio na jednom skupu, su možda mentalne barijere koje moramo pre svega otkloniti te barijere, a nakon toga arhitektonske i sve one koje, recimo, omogućiti im pristupačnost svim objektima. Posle ću govoriti vezano za pristupačnost objektima u turističkim uslugama gde se sprema jedan seminar koji će biti 9. novembra u sredu, sledeće srede. Biće predstavnici iz ministarstva, biće predstavnici iz Koloseuma koji će svim turističkim organizacijama, direkciji, pozvaćemo goste, već smo pozivali danas goste iz turističkih agencija, direkciju za javni prevoz, aerodrom, sve predstavnike uprava, hotela, da prisustvuju seminaru kako bi predstavili jedan veoma veliki projekat, a to je dostupnost, pristupačnost u turističkim uslugama, hotelima, institucijama, sve ono što trebamo imati za osobe sa invaliditetom. Pomenuli ste te arhitektonske barijere i kada govorimo i sa predstavnicima udruženja, sa članovima i sa gotovo svim osobama sa invaliditetom, i oni ih često pominju. Dakle, te arhitektonske barijere i pristupačnost za početak tih gradskih institucija, kakva je tu situacija? Da li se nešto menja i na koji način se menja? Pa menja se na način da smo, recimo, mi veoma ozbiljno pristupili tom problemu kao lokalna samouprava i već prošle nedelje smo aplicirali projekat ka ministarstvu koji je otvoren svake godine do kraja godine za uklanjanje arhitektonskih barijera. Projekat je apliciran. Povezat ćemo se sa ljudima iz ministarstva kako bi taj projekat prošao.
i aplicirali smo, pošto nije bilo dovoljno sredstava u budžetu udruženja osoba gluvih i nagluvih, a oni imaju svoj jubilej 70 godina postojanja 3. decembra, ako se ne varam. Aplicirali smo također, prvo smo mislili da apliciramo projekat prema Japanskoj ambasadi, međutim, iako je ovaj konkurs otvoren do kraja godine, u novembru sredstva budu pri kraju, tako da smo se ipak odlučili da bude apliciran prema ministarstvu koje je također otvoreno do kraja godine za taj projekat. I evo očekujemo recimo da nam se desi ta dva lepa projekta i to bi bilo za ovu godinu. Za sljedeću je u pripremi dosta toga. Ima nekoga na vezi. Dobroveče. Dobroveče. Slušamo vas, izvolite. Evo, gledamo ovu Tijanu Đorđević iz Podgorice. Znači, svaka čast za nju. Hvala. Evo, čuje vas Većnica. Imate neko pitanje? Nemam ništa, samo nek nastavi, alali je vera. Hvala. Hvala vam što ste se javili. Eto, još jedna pohvala i to od gledaoca. Hvala, lepo. Pričali smo da o arhitektonskim barijerama. Jedno od većih problema koje su navodili iz Saveza slepih jesu oni zvučni semafori koje smo ranije imali pa ih više nemamo. Da li postoji neki način, da li se radi na tome da se to popravi? Onaj semafor baš je bio na velikoj raskrsnici. Pa sigurno na velikim raskrsnicama. Da, na velikim raskrsnicama sigurno da. Za taj deo je zadužen Većnik Igor koji je za komunalne pitanja, pa ću sa njim recimo eto vidjeti na tu temu. Nisam razgovarala jer mnogo je problema, mnogo zahteva. Evo da se vratim na probleme. Imaju dosta problema oko poslovnih prostora, to sam rekla, oko kirija, ali imaju problema udruženje osoba obolih od raka. Dobro. Ima recimo problem, prostorija je mala što se tiče kvadrature. Pa su oni zamolili zahtevom da dobiju malo veći prostor kako bi se i oni družili i organizovali bar jedno mesečno druženja u toj nekoj prostoriji. Eto, ti su uglavnom zahtevi. Nisu zahtevi preveliki. Zahtevi mnogih udruženja su stvarno skromni. Nešto što ipak zavisi od nas samih da li ćemo ili ne. Mi smo voljni da i težit ćemo da i trudit ćemo se da im bar ispunimo te želje. Eto, govorili smo o tim problemima. Šta je sa lepim stvarima? Pretpostavljam da ste zatekli puno lepih stvari u druženjima, osim toga što su ljudi spremni za druženje i što jesu raspoložni za razgovor. Šta je to lepo što ste vidjeli tamo? Lepo je to što oni imaju više snage i više volje nego mi. A što kažem mi, ja sam recimo bila i na slavi udruženja Multiple. Ja sam oduševljena njihovom voljom, njihovom snagom, njihovom energijom. Samo da znate koliku energiju imaju ti ljudi. Stvarno, ja sam jednostavno i u emisiji jednoj rekla da kažu osobe sa posebnim potrebama, osjetljiva grupa, kako ne, pa i mi smo osjetljivi, ranjivi, ranjiva grupa, i mi smo osjetljivi, ranjivi, čak možda i više. Oni, kažem, imaju toliku snagu da prosto mnogo vam je lepo družiti se sa njima. Stvarno, ja sam bila oduševljena svaki put. Ima nekoga na vezi, dobroveče, želimo i vama. Halo, dobroveče. Dobroveče, u programu ste. Evo, ja želim da pozdravim mladu Većnicu, ambicioznu, lično je znam, ali hoću nešto da dodam ovako. Dosta u gradu ima dosta sirotinje, dosta, a ima i bogataše koji uzimaju socijalnu pomoć. Draga Tijana, ima dosta invalida i sa lažnim primanjama, konkretno u galeriji umetnosti, devojka, žena li je, tamo je sa lažnom dokumentacijom primljena kao invaliditet. Znači, ona nije jedina. Ajde, molim vas, da se provere te ličnosti koje su primljene, bilo gde treba da se prime, i kod načelnika ima takvih, što je normalno, i treba što više baciti akcenat na njih, jer
oni su to što jesu vredni, ima dosta intelektualaca, ali nisu svi u poziciji da dođu tako nešto sa nekim manipulacijama. Činjenice postoje, treba obavezno proveriti ko je tamo primljen i kako i šta. Eto. A i isto, ozbiljno raditi na ove, što se tiče recimo socijalnih davanja, mnogi ljudi, konkretno, kod romskog populacije, što izuzetno cenim, imaju socijalne pomoći, a imaju dosta ekonomsku moć. I da ne nabrajam da se ja tako ne ističem, ali mi je krivo, daj da uozbiljimo tu granu. Stvarno jeste još u toku kao nova vesnica, nadam se da uozbiljamo tu situaciju. Ne treba bacati pare u bunar gde ne treba, nego stvarno realnost da pogledamo. I proveravajte tamo svu dokumentaciju. Ako niste moćni sami, hvala Bogu ima obrazovanih ljudi, pa kao ono što je ranije na 100 sati, primite i bit će to da bude korektno. Mnogo zlopotrebima, mnogo. Ja vas srdačno pozdravljam, želim da ovaj Niš bude ozbiljan grad na svim poljima, ne samo u tom delu, da se uozbiljimo. Da se uozbiljimo, hvala Bogu, može se, treba da se stane na put svim nemoralnim radnjama. To mi je cilj i želja. Ne hvala meni, nego stvarno moralnim ljudima. Ja vas pozdravljam srdačno i draga voditeljka, izvanredno mladu, lepu omladinu imamo, konkretno vi, i da se ponosimo. Daj da skratimo nemoral. Prijatno, srdačan pozdrav. Također, hvala vam puno što ste se javili, što gledate Nišku televiziju. Dakle, zloupotrebe, to je ono što je ključno ovaj gledalac hteo da kaže. Da, konkretno vezano za ostvarivanje prava na novčanu socijalnu pomoć. O tome smo mnogo puta govorili. Možda ovo nije emisija na tu temu, ali kada se već uključio gledalac, imam obavezu da kažem da je to pravo ministarstva koje je propisano zakonom o socijalnoj zaštiti. Znamo kako se ostvaruje. Postoji, govorila sam i na tu temu, šta sve treba ispuniti da ostvarite ovo pravo na novčanu socijalnu pomoć. Postoje, ja ne mogu reći da nema zloupotreba, u malim je procentima, konkretno ovo vezano za zloupotrebu neke dokumentacije, koliko sam razumela gledaoca, vezano za invaliditet, to pa sigurno da postoje zloupotrebe, ali konkretno za ostvarivanje novčane socijalne pomoći na osnovu dokumentacije se ostvaruje na osnovu terenskog obilaska ukoliko socijalni radnik proceni da li je potrebno ili ne. Uvek postoji potreba, da li postoji uvek mogućnost, to je već pitanje. Znam, radila sam u Centru za socijalni rad, koliko odgovorno se radi na tom referatu. Ne znam šta bi drugo mogla reći, ali da postoje, postoje uvek i u svim poljima, segmentima, ali to je mali procenat. Verujte, mali procenat u odnosu na broj korisnika kome stvarno je potrebna novčana socijalna pomoć, jer znamo da je mnogo ljudi i porodica koji se nalaze u stanju socijalne potrebe. Eto, kada ste to pomenuli, možda je pravi trenutak da vidimo i porodicu sa Mramorskog brda koje ste obišli, ako se ne... Mramorski potok. Iz Mramorskog potoka, da. Koje ste obišli, da vidimo kako je ta poseta izgledala, šta smo tamo videli. Ovi pa se vraćamo u studiju i nastavljamo sa razgovorom. U kuću Zlatanovića u Mramorskom potoku verovatno bi malo ko ušao, jer se zbog popucalih zidova i starosti kuće niko u njoj ne osjeća bezbedno. Ipak 70-godišnji Dobrivoje ovde živi sa svojom suprugom, koja zbog zdravstvenih problema ne ustaje iz kreveta. Kako kažu, drugog izbora nemaju, barem za sada. Od 10.000 mesečno koliko primaju, imaju taman toliko da plate lekove i struju, a vode nemaju. Preživljavam ko što moram. Nemam drva, nemam vodu, nemam ništa. Kad otidem za vodu, oni me odbivam, ne dao mi da zalatim, ne dao mi ništa. Vika, voda se plaća. Pa dobro, ja kad mogu, zatim kad perem, ja perem sam. Ja tako i sa suprugu živim. Samo nas dvojica, drugi nema nikoga. Niko ni ne dolazi, niko ni ne gleda ništa. Ene u kuće, vidiš, sve ispucalo, to je dubar ispucali, sve ima i one.
treba se povežu, ja ne mogu da ga povežem. Iako je i sam bolestan, pa zbog toga ni ne može da radi, Dobrivoje mora da brine i o svojoj supruzi. I to sam. Za njihov slučaj zna i većnica zadužena za socijalna pitanja Tijana Đorđević-Ilić, koja je Zlatanoviće, ali i još nekoliko porodica, obišla povodom Međunarodnog dana starih. Ovo što sam danas videla nije prvi put da sam videla. Ja sam radila u centru i znam kako porodice teško žive. Moramo uključiti centar za socijalni rad, kućnu negu, videti na koji način možemo ovu porodicu zbrinuti i pomoći im ili kroz neku finansijsku pomoć ili razgovarati sa njima ukoliko postoji mogućnost za zbrinjavanje. Ipak, grad će, prema rečima većnice, više da se bavi ovakvim problemima u buduće. Zbog specifičnosti njihovih potreba, zahtev je za servisom usluga na kućnom pragu. To je integrisani servis usluga koji je poveren, odnosno čija implementacija je poverena Centru za socijalni rad i Domu zdravlja. I na osnovu svih podataka sa kojim centar raspolaže, on na adekvatan način preko servisa usluga i implementacijom dođe do kućnog praga svih starih lica. Integrisani servis usluga podrazumeva medicinske usluge, zatim zanatske, pravnu pomoć i radno-okupacionu terapiju, dodaje većnica. A ovako nešto može i tekako da olakša život socijalno ugroženim, ali i bolesnim starijim osobama. Ipak, dok Zlatanovići poput još nekih porodica čekaju na pomoć, ostaje nada. Dobrivoje Zlatanović iz Mramorskog potoka nadu ne gubi. Iako ima puno toga što nam se čini da ovde nedostaje, ovaj čovek ne traži puno. Vodu kad ima, to mi je najviše bitno, pa nekako bi se moglo, ali ja kad idem za vodu na drugu stranu, donosim vodu, kad prijem, to mi je najteško. To mi je najteže, nemam vodu, nemam ništa. Sve sami radi? Pa sve sam ja, sve, i bruk me boli. Kad me boli, ja sednem pa ću tim, dok malo umine, kad umine, i to je tako. Inače, u Nišu živi više od 50.000 osoba starijih od 65 godina. Oko 20% njih živi samostalno, što je poražavajući podatak. Na osnovu svih kriterijuma oni spadaju u marginalizovane grupe, jer zbog fizičke ili psihičke ograničenosti nisu u mogućnosti da zadovolje neke od osnovnih životnih potreba. Sa nama u studiju dalje Tijana Đorđević-Ilić, gradska većnica, resorno zadužena za socijalne pitanja. Vi ste pre mesec dana nešto više obišli 9 porodica. Ono što smo mi načuli i što znamo je da se vaša pomoć nije ovde završila, da ovo što smo mi videli nije samo to. Porodice su, ako se ne varam, dobile i pakete hrane koje ste im kasnije pripremili. Tako je, ovo je bilo na Međunarodni dan starih, 1. oktobar. Da, tu se nije završilo. Ja sam po Crvenom krstu poslala pakete namirnica, ali tu nije kraj. Kontaktirala sam Centar za socijalni rad svima kojima je bila potrebna pomoć ovog integrisanog servisa usluga o kome sam pričala u izjavi. Poslala sam ekipu koja je razgovarala sa ljudima, sa starim licima koje sam posetila toga dana. Tako da, to je ono što jednostavno je moja satisfakcija, ono što ja volim da radim. Ja volim teren, ja volim razgovor sa ljudima, ja volim taj neposredan kontakt. Jednostavno, treba ljudima tako pomoći, treba do ljude doći, do porodica koje su ugrožene. Postoje mnogo invalidna lica koja su u ruralnim sredinama, koja ne mogu doći ni do grada, do doma zdravlja, do ambulante. Ovaj servis, integrisani servis usluga, treba biti primer kako stvoriti, kako jednostavno obrazovati novi servis usluga na kućnom pragu za invalidna lica u ruralnim sredinama. To je ono što mene interesuje za sledeću godinu, za narednu godinu. U pripremi je projekat koji bi, recimo, ličio na ovaj integrisani servis usluga. Kako bi to funkcionisalo? U saradnji sa partnerima. Partneri na ovom projektu, integrisanom servisu, su Dom zdravlja,
centar za socijalni rad i grad. To bi funkcionisalo na sličan način na koji funkcioniše integrisani servis usluga i mislim da bi zaživeo, mislim da bi tim licima dobro došla ta pomoć i kao što ovaj integrisani servis usluga ima radno-okupacijonu terapiju, psihosocijalnu, usluge zdravstva, pravne usluge sa pravnicima Centra za socijalni rad. Oni jednostavno razgovaraju kako da ostvare svoja prava, kako mogu ostvariti, jer mnogo lica ne znaju recimo da imaju neko pravo, da mogu ostvariti neko pravo. Prosto nisu i u mogućnosti doći do ustanova, do uprave, prikupiti, pribaviti neki dokument, a možete da zamislite kako je licima koja su sa invaliditetom. To je jedan od načina na koji će se osobe sa invaliditetom u narednom periodu, da kažemo, zaštititi. Da. Međutim, ono što jeste bitno je da se priprema i određena strategija. Da, recite nam o čemu se radi. Jeste. Strategija za unapređenje sveobuhvatnog položaja osoba sa invaliditetom od 2007. godine je postojala, usvojena je. To je prva strategija i važila je do 2015. godine. Javna rasprava na temu nove strategije za period od 2015. do 2020. Desila se u holu Gradske kuće prošle ili preprošle nedelje. Zahtevi koji su jednostavno u tom krovnom dokumentu za unapređenje položaja osoba sa invaliditetom su jednostavno u raznim zahtevi iz raznih oblasti društvenog života. Jedna od oblasti je ne oblasti, nego zahteva je njihova pristupačnost, participacija, jednakost, socijalna zaštita, obrazovanje i to bi bilo to. To su oblasti koje... Koje su te ključne stvari koje bi trebalo da budu promijenjene? I šta bi ta strategija novo trebalo da donese? Mislim da vezano za strategiju je ključna bolja implementacija. Znači, ključna bolja implementacija nije bila dovoljno dobra u oblasti zapošljavanja, recimo. A baš sam to htjela da pomenemo. U oblasti zapošljavanja osoba sa invaliditetom znamo da se tu mnogo promenilo na bolje od donošenja zakona za zapošljavanje osoba sa invaliditetom 2009. godine. Međutim, implementacija tog zakona nije bila dovoljno dobro implementirana, sprovedena i realizovana, zato što je data mogućnost preduzećima, javno-komunalnim preduzećima, ustanovama, institucijama. Data je mogućnost, naravno izborom, jer ne možete ni zakonom, niste u mogućnosti uticati na poslodavca koji bira lice koje će zaposliti. Tako da, što se toga tiče, data je mogućnost izbora ili zapošljenje osoba sa invaliditetom ili ukoliko ne zaposli osobu sa invaliditetom, plaća određenu taksu. Nekim javno-komunalnim preduzećima, ustanovama, institucijama je recimo izbor plaćanja takse, no zapošljavanje osobe sa invaliditetom. Znamo na koliko broja zaposlenih u firmi, do 20 recimo da se zaposli jedna osoba sa invaliditetom i tako je propisano. Ali eto, mi kao lokalna samouprava za budući period bi mogla u tom delu malo više povesti računa, uticati ne zakonom, jer prosto je to nemoguće, ali nekako moralno. Ili da jednostavno budu dostupniji nama i direktori javno-komunalnih preduzeća, kako bi recimo uz neku saradnju, dogovor zapošljavali lica i osobe sa invaliditetom. Mi imamo, moram da pomenem, zaštitne radionice. To je nešto što je ovoga trenutka i u
periodu pre nekoliko meseci od kada sam ja resorno zadužena za socijalnu zaštitu, a naravno i bolna tačka gradskog veća, grada, je zaštitna radionica Vuk Karadžić. Ja to moram da pomenem, koja jednostavno je u velikim problemima. Mi kao grad smo stali iza zahteva radnika zaštitne radionice, jer znamo da su zaštitne radionice jedine za profesionalnu rehabilitaciju osoba sa invaliditetom i da u tim zaštitnim radionicama treba da rade osobe sa invaliditetom i da u buduće jednostavno dobijaju poslove kako bi se stvorila mogućnost da se još lica sa invaliditetom zaposle u tim zaštitnim radionicama, a ne da stavimo ključ. I rešili smo jednostavno da učinimo prvi korak, a to je promena rukovodioca zaštitne radionice i promena menadžmenta zaštitne radionice Vuk Karadžić, kako bi sa radnicima razgovarali i kako bi jednostavno stvorili mogućnost sa nekim novim UPPR-om, unapred pripremljenim planom reorganizacije, ako postoji mogućnost da Privredni sud prihvati inovirani UPPR, ali naravno u saradnji sa menadžmentom, u saradnji sa radnicima zaštitne radionice, uz njihovu pomoć da spasimo zaštitnu radionicu i da za iduću godinu negde, i mislim, mi ne možemo dati neke garancije, da će dati pismeno garancije da će dobijati posao zaštitna radionica, ali prosto smo dužni da im nekako obećamo i prosto smo dužni da stanemo iza toga ukoliko se radnici odluče da ostanu na svojim radnim mestima i da spasimo zaštitne radionice. Ima nekoga na vezi. Dobroveče, želimo i vama. Halo, dobroveče, Tamara, vama i gospođi Tijane. Ja bih samo vas zamolio, koja je već emisija za uključenje gledalca, da malo i mi dobijemo malo prostora u tome. Izvinite što ste čekali, zaista. Pa nije samo da ja čekam, ali mislim da bi bilo lepo da puno ljudi mogu da postave pitanja, da dobiju neku informaciju i slično. Ali da se vratim na ovo što je hteo. Ja bih zamolio gospođu Vesnicu da se malo pozabavi i nama gore u Pasi Poljani. Znači, gore imamo, i ona to dobro zna, pretpostavljam da zna, znači sad, to sad nakon pitanja, znači imam 130 domaćinstva, to je nekde oko 400 ljudi koji su raseljeni iz Hrvatske, Bosne i tako dalje. Znači, ona je to, pretpostavljam, upoznata sa tim, ali bi voleo, pošto smo mi sa prethodnim predsednikom opštine pisali jedan dopis prethodnom rečniku, da se jedan punkt koji postoji za dodelu hrane preko Crvenog krsta, da taj punkt koji je na Bubnju, da još jedan se doda, da to bude u Pasi Poljani. Jer 140 domaćinstva, to je ogroman broj ljudi koji su makom socijalno ugroženi, koji primaju socijalnu pomoć ili tuđu negu, pa bih zamolio da se to malo pogura i da to malo rešimo na neki pozitivan način, da to i ljudi već mogu i da dobiju hranu, jer dobije bonove za hranu, a treba da ide na Bubanj gde je 2 ili 3 km. Znači, odustaju od toga i imam jednu i molbu njihovu sada iznosim da možemo da rešimo taj problem na zadovoljstvo naših ljudi koji stvarno su ne svojom voljom ovde. Ajde, molim vas, pozdrav. Hvala puno što ste se javili. Zapravo komentarišemo, iako nije... Pozdrav, da, upravo je. Nije tema, ali ne veze. Svakako je tema. Građani moraju, da, uvek moraju biti ispoštovani, naravno. Što se tiče punkta u Pasi Poljani, mora biti. Ja znam, ja sam radila u centru Narodnu kuhinju. Ja znam koliko tim ljudima je stvarno potreban taj punkt. Evo, recimo, moram i da kažem za projekat Hrana na točkovima. Vezano za isto hranu na točkovima i dostupnost starim licima
po selima koja ne mogu doći do punkta ili nemaju recimo sredstvo, jer znamo koliko karta za prevoz košta i možda košta i više od tog ručka. Zato ćemo aplicirati i za taj projekat Hrana na točkovima. Sa projektnim centrom smo također u dogovoru da se isto pripremi sva dokumentacija i taj idejni projekat i jednostavno da pratimo i fondove evropske i evropske međunarodne, onda ministarstvo ukoliko ima otvorenu mogućnost za tako nešto. I evo, znači, prihvatam sugestiju. Linija će biti otvorena još 10 minuta. Ukoliko imate neko pitanje za našu gošću, 533-255, tu smo na kraju krajeva zbog vas. Pomenuli smo zaštitne radionice, pomenuli smo Vuk Karadžić, međutim, postoji i druga zaštitna radionica koja, kako ona radi? Postoje još dve zaštitne radionice koje su u vlasništvu Republike Srbije. To su Elmont i Metalac i postoji jedna privatna zaštitna radionica, to je Atlantis. Metalac je u fazi sa ovim UPPR-om. Mislim da su oni predali ovaj unapred pripremljeni plan reorganizacije. Pratit ćemo šta će se tu desiti. A Elmont je zaštitna radionica koja posluje, koja radi, koja treba da, evo ovih dana se desi i ta skupština koja prati i koja je zadužena za njihov rad, za rad preduzeća. Mi smo delegirali članove iz gradskog veća koji će, ka Ministarstvu privrede, koji nadam se da će Ministarstvo privrede prepoznati i formirati skupštinu sa članovima koji će naravno uticati i na rad preduzeća i na poslove koje treba zaštitnoj radionici omogućiti kako bi recimo radila i bolje do ove godine. Imamo nekoga na vezi. Dobroveče, želimo i vama. Dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, zdravo sam malo ošte. Htio bi jedno pitanje vezano za opštinu Duljac i Nišku gradsku istu opštinu. A to je verovatno da ima velike razlike, naravno kuhinja. Šta je razlika, recimo, kad u Nišu primaju redovno naravno kuhinju, što se ne slučaju, dok u Duljacu u opštini to ne primaju svi redovno. Posle kaže da ne primaju na neki način uopšte, ili primaju, pazite sada, suvu hranu, znači, recimo, pirinač i tako, nekuvana jela, da budem kratak. Ako je razlika, ono što treba bude isto i u Nišu i čitavoj Srbiji, nazna kuhinja kuvana jela, zašto to u Duljacu se uskraćuje ljudima koji imaju takve prilike? Ne u Malošću, nego uopšte u opštini Duljac. Hvala, prijatno. Jeste li razumeli? Da, ja mislim da sam razumela gledalca da je u pitanju opština Doljevac i da je pitao zašto postoje razlike u opštini Doljevac. Mislim da su kod njih paketi namirnica. Da, a u Nišu je narodna kuhinja u vidu toplog obroka. Ne znam, to je pitanje za njihovu opštinu, a što se tiče narodne kuhinje u Nišu, narodna kuhinja je u vidu toplog obroka. Znamo da je odluka grada da pravo na narodnu kuhinju imaju lica koja su nesposobna za rad, sa radnim statusom nesposobnosti koje propisuje komisija, nalazom i mišljenjem lekara specijalista i to bi jednostavno bilo to i na tome će i ostati. Narodna kuhinja će biti i u sljedećoj godini u vidu toplog obroka, što smo naravno vidjeli da ljudima stvarno treba u tom vidu, a ne u vidu namirnica, zato što jednostavno mnogi od njih ne mogu i nemaju prosto gde da pripreme hranu. Kada smo govorili o strategiji, rekli smo, prva, to jest jedna od stvari jeste to zapošljavanje, druga stvar je obrazovanje. Kakva je situacija sa obrazovanjem osoba sa invaliditetom? Koliko je tu implementirana strategija, to je zakon zapravo?
Što se tiče obrazovanja, mislim da problem je u ličnim pratiocima. Problem je u onome što se zove pomoć tim licima u inkluzivnom obrazovanju. Mi ćemo odvojiti svakako personalne asistente od ličnih pratioca. To je ono što mora biti. Jednostavno, to nije moguće po svim pravilnicima i propisima mešati personalnu asistenciju sa ličnim pratiocima u inkluzivnom obrazovanju. Mislim da treba odvojiti personalne asistente i lične pratioce u obrazovanju, jednostavno pripojiti upravi i ići preko uprave za obrazovanje ili nekim projektom ili već kako će to uprava za obrazovanje jednostavno prepoznati, na koji način će aplicirati, na koji način će zatražiti od ministarstva, a svakako da treba, da mora toj deci se obezbediti, obezbede lični pratioci. I nekako kao zaključak za kraj emisije, šta je to što će grad uraditi u narednom periodu, da li osobe sa invaliditetom i nadalje mogu da očekuju vašu podršku? Naravno, kako ne, mogu da očekuju podršku grada, gradonačelnika, nas, većnika. Šta mogu poručiti za kraj? Jednostavno, imate prijatelje u nama. Eto, to bi bilo sve. I za sve ono što vam je potrebno, za sve ono što vas muči, za sve ono što vam je briga, možete doći kod nas u gradsku kuću, možete doći na razgovor, možete jednostavno doći i izraziti sve vaše zahteve, sve vaše probleme, a mi smo tu da u skladu sa našim mogućnostima kažemo može, ne može sada u ovom trenutku, ajmo za sljedeću godinu, za neki naredni period, ali jednostavno moramo da radimo timski. I imamo još jedno uključenje, neka to bude posljednje uključenje za večeras. Dobro večer, želimo i vama. Halo. Dobro večer, da li se čujemo? Dobro večer. Jedno samo konkretno pitanje ovako, molim vas. Kako jedna osoba sa invaliditetom, znači bez obzira da li je to invaliditet prve, druge, treće kategorije, znači evidentno je da je invaliditet postoji. Sa visokim obrazovanjem, 7/2 konkretno, kako ta osoba da dođe do posla? Kako pomoći takvoj osobi? Konkretno zovem za sina. Kome da se obratimo, kako da dođe do, jer znači priča se o tome da ustanove treba da zapošljavaju osobe sa invaliditetom, ali jednostavno mislim da se to ne primenjuje u praksi. Konkretno naš slučaj, ja sam tražila i pomoć, znači gradske kuće, i od avgusta mjeseca do sada, znači ništa konkretno nismo rešili, ništa mi nisu odgovorili. I eto, to je jedno konkretno pitanje za većnicu, koje svaka čast, ona se stvarno trudi i jedna mlada osoba koja je znači puna želje, volje za radom, to se vidi. Puno uspeha joj želim, ali eto jedno konkretno pitanje. Kako mi koji imamo jedan veliki problem, ona možda će da se seti našeg slučaja, možda i ne, ali jednostavno kako doći do posla za čoveka koji ima 7/2 obrazovanje i koji ima invaliditet? Ja mislim da je gospođa bila, ne da mislim, nego znam, bila je kod mene, razgovarali smo na tu temu. Ako se ne varam, sin se zove Ivan ili Igor. Da, i ja mislim da je profesor istorije. Ako se radi o toj osobi, ako ne, nema veze, pomenula sam i tu osobu. Sve ono što je bilo u našoj moći, mi smo i kontaktirali ljude koji su stvarno jednostavno dužni bili da pomognu, ali još uvek nema rezultata. Mislim da će biti. Mislim da će biti, samo malo strpljenja. Tijana, hvala vam što ste bili gosti Niške televizije, emisije Jednakost za sve. Mi vam naravno želimo da nastavite sa poslom koji ste započeli i da sve i nadalje to bude tako dobro i sve bolje na kraju kraja. Hvala, hvala i vama.
Egzenet, najveći niški optički internet provider, svim svojim korisnicima obezbeđuje besplatnu digitalizaciju. Dva meseca gratis mix paketa optičkog interneta. 70/7 megabita po sekundi. Wi-Fi router bez nadoknade. Preko 200 digitalnih, 65 analognih i preko 20 HD kanala. Po ceni od samo 2850 dinara mesečno. Priključite vašu kuću ili zgradu preko naše fiber optičke mreže. Proverite zašto je Egzenet najbrži i najpouzdaniji internet provider. 018-415-5. Meni ostaje da vam se zahvalim što ste i ovog petka bili uz Nišku televiziju, emisiju Jednako za sve, i nadam se da smo vam bar malo pomogli da saznate nešto novo o osobama sa invaliditetom, a i naravno da saznate kako i na koji način možete da unapredite i pomognete da njihov život bude bolji. Hvala vam još jednom. Ukoliko imate neka pitanja ili predloge, urednik @ntv.rs. Prijetno večer i ostanite uz Nišku televiziju.